večera smo na Saboru narodne muzike, konačno nešto lepo da krene da se dešava. A da li si srećni zbog ovog večerašnjeg događaja? Pa svakako, pre svega zbog prestižne nagrade Nacionalni umetnik. Hvala Semosu, RTS-u i pokrenuli su tačno festival. Zahvaljujući njima. A kako sačuvati dobru staru narodnu muziku od zaborava? Pa evo, to je to. Festival da pokrene i da se čuvaju stare, lepe pesme, da se snimaju što više. A da li u Srbiji nedostaju muzički festivali kao poput Oskara popularnosti? Pa sigurno. Neka bio Oskar, Mesan, tek je sad to krenuo pre 15 godina, 20. Tada je publika odlučivala. Jeste, kao i večeras. Mitre, vas publika obožava, uvek umete da napravite dobru atmosferu u klubu. Kako vam to uvek polazi za ruku? Pa sam, mislim, to je... Ne znam, ja sam da publika to bira, prepozna nešto u tebi, da ili ne. I normalno, dugi staž karijera, mnogo hitova i to je to. A da li ste primetili da su žene češći gosti nego muškarci? Pa ne znam, verujem. Ja sam imao pre više pesme neke, znaš, gde se pije, da je ovo, no, to muškarci, normalno. Ali imam i onih ljubavnih. Tako da, tu je to negde. Udvaraju li vam se žene? Ma ne. Sigurno sam da. Kako je to moguće? Ma ne. Samo ste skromni. To nekad, da. A u samom jeku vaše popularnosti? Da, svakako. Kako je to izgledalo? Na koji način? Pa ne, mogu da se sjeti. Pa dobro, autogram je ovo, tad se delile sličice, potpis i tako da. I da li ste nekada, a broj telefona na nekoj ceduljici? Je li bilo i toga? Pa bilo i toga, verovatno, pre. I da li ste okrenuli možda taj neki broj? Ma nisam to. To je bilo stalno na svakom mjestu, god da se sjeti sa stalno toga. Pa za vas pričali da ste vi draže muškara za ovu izbog, ipak smatrate drugačije. Pa smatrate i da jeste draže. Pa kako ću trajati, ja sam oženjen, imam dve devojke, koći ženu, čerku, unuke, mislim, to što je bilo pre. Žena koja vas vole. Pa nek vole, i ja volim njih. A da li vam se neki javljaju na društvenim mrežama? Ne. A da li to neko otvaranje ima na nastupima, posle nastupa? Ne, ne, sad ne. Sad je sve profesionalno. A kako ste znali da je vaša supruga baš ta ona prava žena? Pa to ti je, Bog ti kaže, to je to ili ne. To je pitanje trenutka. To je čista slučajnost. Dugo ste na javnoj sceni, nije vaš brak je odolao. Isto, toliko, da. Da li se na ljubavi gradi, pa ste tako očuvali vaš odnos, ili kako? Pa i to ne znam da odgovorim, ali verovatno jedno smo za drugo i ona razume moj posao i to je to. I koja ne razume posao, Boga mi je teže. Molim? Ima li ljubomore, ko je ljubomorni u vašoj? Pa ne znam, pre ne znam ko je bilo. I jedno i drugo. Mladi pevači danas, jedan imaju neke poruke. Ja više ne, nekad sam imao, sad više ne, 10 godina, pa dobro, pilo se više, mlado sam, sad ništa. U meni se pojavila informacija da ste jednom prilikom izgubili 6.000 eura. O, da, to jedino što sam ja demantovao, inače ne volim da demantujem, jer u životu ja nisam kockan. U životu, nisam ušao u kockanicu. Ja to ne volim, ja znam kad turneja Sinan Cakić išli tamo, u Americi pa Las Vegas to, ako ona je odaje u kockanicu, ma kaki, ja sam bežao to. Ne volim da gleda. Znači, taj to. A i široki ste rukeri, ovdje niče ste pozajmili. Da, pa daćemo još. 500 sljedećih. Takvi prema prijateljima, uvek ste onako široke ruke i sve za prijatelje. Prema pravi. A ima li takvih na estradi? Pa ima, ali sve ređe, ali ih ima. Ima od te stare dana. A kako su vaši pravi prijatelji? Pa dobro je to, era, kuki i tako dalje, ima i. Interesuje me još kako su izgledale vaše turneje 90-ih godina. Svi ste išli nekim autobusom zajedno. Da, ali ja sam to već jednom rekao. Ja sam, to je bilo 80-ih već počinio. Raspovena Jesa i Radio Šabac, da su išao to. Ali ja sam pravio svoju ličnu solističku turneju. Svoj postavljen. Gdje sam imao mnoge od tih sadašnjih zvezda koji su mi bili gosti. Kakav je osjećaj kada toliki broj ljudi dođe i aplaudira samo za vas? Pa, neponovljivo još u to vreme. Stadioni po 10-20 hiljada ljudi. Širom bivše i gosti. Da li ste imali nekada sremu? Pa šta znam,
neka pozitivna mora da postoji, neka pozitivna. Dok kreneš jednu pesmu, posle sve ide. Čim te narod odmah, već lakše. Posle prvog takta. Ko je vaš muzički idol koji je doprinjao tome da se bavite pevanjem? Pa imao sam ja više njih, pa sam spojio u jedno i tako sam izgradio sebe. Što je vrlo, znači, svoj stil je vrlo teško stvoriti tada bilo, prečet, a kamo li sad? Sad još pet puta teže. A danas je mnogo lakše doći do popularnosti? Jeste, nego jeste, ali teže održati. Jer svi dobro pevaju, ali nema niko da štrči, da, osim par. A koji je vaš savjet tim mladim pevačima koji pokušavaju da obstanu na javnosti? Pa malo da nešto naprave, neki iskorak, da nisu kao svi ostali. Pa bilo kako, mislim, glasovno, po pesmi. Pesma je glavna. Da li podržavate način na koji današnji pevači postaju popularni? Jednostavno skandale koje prave da bi bili u centru pažnje? Pa ne znam, sad je drugo vreme, ne bi sad, ne znam, verujem. Ali ne bi normalno te takve skandale, ovo ono, droga i te čuda i tako. I to. Vi krajite godinu, da? I vaše pesme se i dan danas trebaju. Zanima me, da li vi sadašnji pevači, da li smatrate da će njihova karijera trajati godinama ili samo sadašnje? Pa od nekih verovatno, od nekih da hoće verovat. Tako sam i ja bio kad sam bio ja mlad, pa su oni pevači mislili da li ću trajati. Znači nikad se to ne zna. Sve zavisi od naroda, sudija i to je to. A ko vam je sad zanimljiv, za koga mislite da će... Pa ima i dobrih, ima ih dobrih, ima ih troje četvrlo. Od muškaraca. Pa otko znam. Da ne bude baš prvo, pa onda nešto kao po novinama. Darko, da, ako bude znao, uspeo.